je. Danas ću da opakujem, a ja je. Hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Ćao mala deco, da vidimo šta se to krije unutra danas. Ja obožavam ove sličice, da otvorim prvo njih uvek. Strašan auto zeleni. Kako je dobar. Jo, vidi ove ostale. Jo. Ma, kako je dobar. Wow, ovo je sigurno najbrži auto od svih autića. Jo, može i da poleti, može svašta. Kako je dobar, ima strašnu kabinu. Danas ste dobili zeleni autić. Šta li će Koka sutra doneti?